Doktor Kamanić, ovih dana stigle su vakcine protiv sezonskog gripa i u Dom zdravlja ovde kod nas u Pirotu. Kakva je situacija, koliko vakcina i šta možemo reći zapravo o značaju vakcinisanja stanovništva, pre svega rizičnih grupa? Ovako, ove godine stiglo nam je 2000 vakcina za Pirot, to je više nego prošle godine, tako da se nadamo da će ove godine biti dovoljno vakcina kao i prošle godine za sve zainteresovane i za sve one koji treba da prime vakcinu. Zato apelujemo pre svega hroničnim bolesnicima da dođu da prime vakcinu. Vakcina protiv gripa se preporučuje osobama koje od bolesti srca i krvnih sudova, od hroničnih respiratornih bolesti, zatim od metaboličkih bolesti, tu se pre svega misli na gojazne osobe, na dijabetičare. Zatim vakcina se preporučuje svim starijim osobama 65 godina, takođe osobama u kolektivnom smeštaju, to su starački domovi i domovi za nezbrinutu decu. Zatim vakcina se preporučuje i svim osobama koje rade na javnim mestima, znači koje dolaze u kontakt sa puno osoba. Tako da, eto, dođite, primite vakcinu, jedina prava zaštita od gripa je vakcina. Da li možemo reći da je počela vakcinacija praktično? Tako je, kao i prošle godine, Dom zdravlja krenuo sa vakcinacijom od petka. Vakcina se prima u ambulantama gde osoba ima svoj zdravstveni karton, tako da nema gužvi, vakcine ima, pacijent dolazi na šalter, zakazuje se kod svog izabranog lekara i može da primi vakcinu. Evo da nastavimo priču, s obzirom da ste malo čas istakli da gojazne osobe trebalo bi da se vakcinišu, danas je dan pravilne ishrane, tako? U stvari, oktobar je mesec pravilne ishrane, tako da mi tokom celog meseca govorimo o pravilnoj ishrani. Danas u savetovalištu za dijabet, u Centru za prevenciju, imamo grupu dijabetičara i onih koji imaju rizik da obole od šećerne bolesti. I znači, apelujemo na zdravoj ishrani, pričamo o zdravoj ishrani u prevenciji šećerne bolesti, ali pre svega i drugih bolesti i o pravilnoj ishrani kod dijabetičara. Takođe, oktobar je mesec i borbe protiv raka dojke, pa smo tokom celog meseca imali druženje sa našim ženama, u Centru za prevenciju je održano predavanje hranom protiv raka dojke, a juče u romskom naselju je održano predavanje za romsku populaciju, za romske žene na istu temu. Tako, eto, jednom ovaj mesec se trudimo da obeležimo i govoreći o pravilnoj ishrani i govoreći o raku dojke.